Da li će kultura i umetnost preživeti svetsku epidemiju koronavirusa? Da li će ljudi koji već mesecima ne mogu dinar ili dolar ili evro da zarade, moći da izdrže dovoljno dugo, a da ne izgube kreativnost? Ili je možda kreativnosti baš potrebna neka teška životna okolnost da bi stvaranje bilo bolje? Da možemo da pitamo Van Goga, koji je bio siromašan i bolestan, kako je napravio ona remek dela, a on bi nam možda rekao da je tada bilo mnogo teže nego što je danas. Ali mi brinemo o sadašnjem trenutku. Zato je u prelistavanju danas izdavač i galerista i čovek koji promoviše vrhunsku likovnu umetnost u okviru Pariskog kruga, Žika Ivanišević, dobro jutro. Hvala što ste sa nama. I tu je naš Petar Jončić, koji je inače istoričar umetnosti. Dobro jutro, Petre. Pa ćemo malo da damo drugačiji pogled na stvarnost. Da li nam u stvari stvarnost liči na mračne slike Ljube Popovića u ovom trenutku, ili ne? Nije se ona mračna, nije naprotiv, one su inspirativne. A dobro, to je dobra reč. Da, nisam sada, imam... Kao znamena. Ne, ja se slažem tu s vama. Imaju i optimistične boje. Jesu sadržaj možda malo nekome, ali su boje... Ne, njegovo slikarstvo je duboko. Mnogi misle da su teške, na primer. Dobro, to je neka površna samo onako procena, ocena. Ali ovo ćemo sigurno nadvladati, da će umetnost nadvladati sve bolesti. Evo, pa evo, već Rusi su vakcinu promovisali. Evo, alo, da je, kaže, Putin u oktobru donosi vakcinu. Sad ne znam da će Putin da donese, ćemo mi ići po nju. Da, pa da. Mislim da će prejaviti drugačije, ali dobro. Šta kažete, Žiko? Preživjet ćemo? Sigurno. Pa kao među vremenu, realno, od čega žive umetnici? Od čega živite vi koji ste... Pa, da vam kažem nešto... Nema više onih lutrija i onih stvari, mislim, šali se malo, naravno. Pa evo, mogu da vam kažem sad najiskrenije. Ja imam najviše poziva iz zemlje, iz inostranstva za ove slikare koji su sada kod vas, i Vilišković i Ljuba Popović. Imam strašno mnogo, ali nema slika, ja sam moram da putujem po inostranstvu, pa... a ne mogu da putujem zbog okolnosti koje jesu, ali sam jako srećan, doći će i to, mislim, vreme da jednostavno ljudi žele da ulažu. Najsigurnije kad je svetska kriza, to bar kažu Jevreji, to su umetničke vrhunske slike i zlato. Eto, a mi trenutno nemamo, mi koji se bavimo ovim, nemamo ni zlato, a ni slike. Koliko se promeni, evo sad i Ljuba više nije sa nama, Ljuba Popović, mnogi slikari, Veličković, tako dalje, koliko se menja samo tržište tih slika? Da li ona skače ili pada? Znamo da postoje priče da neki slikari gube na vrednosti posle smrti, iako su bili vrlo popularni za života, a neki nisu uopšte bili popularni, pa im skoči vrednost. I postoje neke knjige u Francuskoj koje se zove Akuni, ti verovatno to znaš. To se registruje 700-800 hiljada slika koje je prodato u svim aukcijskim kućama, ako je to referent, da ne kažemo neka publikacija, jeste referentna. Onda se vidi kako to ide gore. Slikari, kad je Dade umro, nije odmah skočilo, ali kod Ljube i Viličkovića jeste. Zato što mnogo više i brže je slikao... Dada, on je onako bio jedan veš čovjek koji je radio to što je radio i vrhunski, naravno, slikar. Tako da ja sam se, ja ne kažem, kad ovako razmišljam nekad pijuckam kafu, srećan što sam uopšte imao prilike da se družim i da radim sa njima i da nije samo trgovina. Znate, kad neko kaže, oni misle banalno, to samo trguješ, kupuješ, prodaješ. Ne, to je kod mene sporedno. Objavio sam 24 knjige i 400 televizijskih emisija i 60 publikacija. Šta je sad na Studiju B od fantastičnih epizoda o najpoznatijim srpskim slikarima? Pa evo, sad je šest ima emisija, prethodno je bilo 15 prošle godine. Nadam se da iduće godine će biti Rado Omčekus, Bata Mihajlović i Cile, iako sam bio da odustanem, i Miloš Šobajić. To će biti iduće godine. Meni je sjajna priča za Cileta. Ja sam inače kao klinac, ja koji su u bioskop 20. oktobar. I sjećam se kad sam ulazio, tamo je bio njegov mural. Ne znam što se s njim desilo. Da li su ga negde bacili, skrljali, kako to već ide kod nas, pošto 20. oktobar je totalno. Ja sam kao mali gledao šta je...
Meni to bilo šokantno skroz, jer nisam razumeo to. To je vrlo ekspresivno bilo, nikako nisam mogao da shvatim šta da traži. A preko puta, znate što je preko? Bife. I tu dolaze Alkos i... Tako je život. Šaren malo. Moram, evo, mene oduševila ova priča. Narodni muzej napravio maske koje imaju replike čuvenih umetničkih dela. Naslov kaže, planule zaštitne maske sa motivima umetničkih dela. Pa ovde daju sa Direrovim slikama, slikom Bruegelovom i tako dalje. Kako je to zanimljiva ideja, kako zapravo muzej dobro reaguje? Jel se slažete da to jeste neka dobra akcija? Pa jeste, naravno da jeste. A drugo, htio sam ovo da kažem, sve ovo što radim, ja se izvinjam, ja to radim za mlade populacije od 16 na više, da ih edukujemo, da ih usmerimo i oni koji žele da nešto urade na nekom planu svojih želja, moraju da veruju u to što hoće. Druga država mora da podrži to. Nije to dovoljno da nekoliko galerista, izdavača napravi... To je recimo isto primjer da se edukacija širi kroz maske. Apsolutno. Maska može onima koji ne znaju da pomogne da shvate šta nose na lice. Evo ovako, za 2,5 meseca, rekao sam Petru, ja ću, nadam se, da objavim veliku 7. knjigu o Ljubi Popoviću, u kojoj će biti po meni najboljih sadržaja, pričali smo to i telefonom. I neke koje slike koje ne znam. Tako je, koje su potpuno nove i to će biti jako zanimljivo. A kako komentarišete ovo, popularizaciju umetnosti na ovaj način, kao što su maske? Kroz maske, da li... Pa da vam kažem nešto, to je interesantno, kao što imate i podmetače za čaše, tu u Francuskoj je svakodnevno. Upotrebna umetnost. Da, onda imate poslužavnike, ali meni je to simpatično sa svetskim slikarima, naravno, produkcijama svetskih slikara i meni je to uvek lepo. To mi je mnogo lepše nego da, ne znam, bude nešto što možda... Ne priliča. Ovo je sad asocijacija i na bolest i nešta ja znam, ali možda indirektno savladaće ipak umetnost. I tera ljude možda da nose maske, da vode računa tome. I simbolično, da. To je jako teško naterati. I samo da ne propustimo ovo, da kažemo slike Uroša Đurića, to je velika vest. Muzeju. Da, u muzeju Albertina nekoliko njegovih dela biće u stalnoj postavci znamenitog Bečkog muzeja, piše u novostima, u rangu je Luvra. Uroš Đurić kaže da mu sve to zvuči nestvarno. Većina ga u Srbiji zna kao glumca iz filma Mi nismo anđeli i kao onog propitivača u kvizu, a ne znaju da je u stvari Uroš Đurić sjajan slikar. I to je Albertina sada potvrdila. Je li ima nove srpske umetnosti, Žiko, koja se probija i u svetu? Znamo o Zlatnom Parijskom krugu i tim Zlatnim Parijskim godinama, ali je li novih? Znate šta, teško je probiti se onako kao što su se probili ovi koji su već afirmisani odavno i stekli neke visoke pozicije, ali oni su, nažalost, svi otišli. Znači, to treba i vremena i velikog talenta. Ja uvek kažem, svako objavljivanje nečega što je, ajde kažemo, značajno, mene raduje. Znači, iako ja, na primer, gledam drugačije na tu umetnost, ali ne može čovjek sve i da proceni kako treba i tako dalje. Ja sam se fantastike i nadrealnog najviše tome težim. I tako, u početku je to bio neki realizam poetski, ali čovjek kako napravi, pričali smo ono kako ide vreme, on sazreva i razvija se i drugo želi da zadrži ono najviše što bi možda moglo da pronađe mlađa generacija u sebi i da ostanu ovde. To je jako važno da nam ostanu talentovani ljudi, a ne da nam odlaze. Evo, možda pređemo malo na veliku srpsku istoriju. Kurir je danas objavio veliki tekst. Danas je 106 godina od Cerske bitke. Znači, najvažnije bitke, zaista, da smo mi nekako pokazali što umemo, kao vojska. Koliko je bitno da se sećamo ovakvih stvari? Koliko je važno da zapravo stalno podsećamo na to herojstvo srpskih vojnika iz Prvog svetskog rata? Znate šta, dostojanstvo i reč je iščezlo skoro danas, da vam kažem. Znači, kad neko nema reč, on nema ništa. Znate, on možda ima nešto drugo, ali to drugo nema cenu. Prema tome moramo budemo prvo, ja nemam ništa protiv toga, na sreću imamo pretke koji su i dali živote za dobre stvari. Znači, nije to sada... Svaki rat je sam za sebe velika nesreća za ceo svet, ali...
kad se već dogodila, onda moramo da je posmatramo onako realno da li je to bilo nešto što nas nadahnjuje i tako dalje. Ne u smislu da mi sad ulazimo u te ratove, mi tamo posle. Ali, eto, mislim da imamo taj deo istorije koji je okej. Ja uvek kažem, ja se uvek ponosim samo sa jednim čovekom najviše, a to je Karađorđe, koji ga znaju svi kao ratnika dobrog i tako dalje. Oni ne znaju da je on osnivač velike škole i univerziteta. A ja to cenim najviše na svetu. A ne ono što su nekad, neću da govorim imena, išli tamo na kanabe pa pričali kako se oni žrtvuju za narod, a u stvari žrtvuju se za sebe. Ali to je duga priča. Dobre, nije što. U svim novinama da zapravo mi shvatimo da ipak nekako i kinematografija i televizija funkcionišu i da se radi. Dragan Bjelogrlić snima novu seriju, odnosno snimanje filma Hadžino zvono. Hadžino zvono je serija Nečista krv. Dakle, jedno kultno delo srpske književnosti. Dosta se rade serije po nečemu što je naša istorija. Znam da se vi bavite slikarstvom, ali da li imate možda neku predstavu kako treba da se pristupi tom? Mi često imamo situaciju, recimo imali smo s nekim serijama poput Nemanjića, da nismo bili svi zadovoljni kako je to urađeno. U drugim slučajima, kao što je, na primjer, kao što je serija Koreni, to je jako dobro funkcionisalo. Gde se nalazi tu mera? Mene to strašno zanima i ja to pokušavam stalno kad gledam da shvatim. Gde se preteruje, gde ne treba preterivati, kako treba zauzeti stav prema tome? Ako se ode u romantizaciju, sve propadam, čini mi se. Ja ne bih sada govorio šta je važnije, ali ipak duboko, intimno, ja sam za umetnost zato što je ona večna. I ova stvar je važna, ali nije večna. Mislim, nije večna. Šta nije večna? Pa da podsjećanja, na primjer, i kinematografija koja je značajna, naravno, isto je jedan deo umetnosti, kulture i tako dalje. Sad je otvoren spor da li je kinematografija umetnost, tako da... Da, dobro. A dobro, ne, jeste, taj spor je dalje aktualan. Da li je sedma ili nije sedma? Znate šta, ja uvek kažem, imao sam jedan strašan otpor kada neki glumci igraju svetske ljude. To je toliko teško, da vam kažem. Ne može jedan glumac... On može da nauči ono što treba i da ima talenta, ali da on uđe u lik nekoga, to je nemoguće, da vam kažem. I zato imam rezerve prema tome. Ko će da glumi Teslu, na primjer, to je nevjerovatna stvar. Oni mogu to, da ne kažemo, po kanonima kinematografije, ali po kanonima dubokog, ne možete vi da... To isto koje bi ja sad pričao ili igrao tenis umjesto Đokovića. To bi se verovatno videlo i druge planete. Jeste ga gledali kako igra? Ja bi se sapleo i pao u prvi red. Ne, ozbiljne šarme. Ne, nije lako. To su vrlo ozbiljne stvari. I kinematografija isto značajna. Ja uvek kažem, ima nekoliko glumaca koji su za mene onako sinonim neke stravične mogućnosti, ali njih ima jako malo. Da, zavisi... Od Robert De Nira, na primjer, sada ne govorim, koji su za mene Al Pacino i koji su stvarno svetski ljudi. To je moje lično mišljenje. I tako, kada ogledam neki film, on ima takav napon, zato što su ti ljudi fantastični da uđu u lik. Zavisi ko gde postavlja i da li uopšte zna da postoji granica između zabave i umetnosti, zabave i kulture. Ljudi to brkaju. Na meni je, kako bih rekla, najstrašnije kada ode neki glumac koji je bio, recimo, dobar komičar u nekim sadržajima koji su nas zabavljali, pa onda kažu vrhunski umetnik. Znači, treba odvojiti, nije ni zabavu lako proizvoditi. Moram digati dva prsta, kao džakac sam bio. Ako sam profesor... Možete tri. Ne, samo da kažem ovo, a rekao sam to Petru. Strašno je, ali strašno je važno sada, u ovim novim knjigama, imamo šanse, imamo literaturu, imamo puno, da kažemo, talentovanih od dizajnera, pa da ne govorimo super štamparije i tako dalje. Da damo nešto da bude drugačije, da ne bude ušablonizirane knjige. To sam i rekao malo pre. Znate, ono, eto, slika, pa malo teksta, to je već toliko... Ne, to je potrebno, ali je malo dosadno to. Znači, ima toliko drugih... Treba naći koncept neki malo drugačiji. Da to bude zanimljivo, da ova mlada generacija uzme i da joj bude knjiga strašno zanimljiva. Sa više aspekata. A tu su, da ne kažemo, i drugi elementi. Nemam vremena sada. Šta sam ja to sada implementirao u ovu novu knjigu? Prvi put, ja mislim, uopšte kod nas.
Pa pričat ćemo i gledat ćemo možda bi, vaše možda bi završio sa ovom divnom naslovnom stranom u Informeru, gde piše Deda Drakče, 93 godine, pobedio koronu. Kaže, Predrag Stojković iz Vranja kaže da mu sad ništa ne fali, samo mu je žao što ne sme da šeti. Evo, to je onako... I to je moguće. To je vrlo, meni je jako drago što vade ove primere starih ljudi koji su uspešno preboleli to. Bilo je takve slučajeve, gledao sam i drugim zemljama u svetu. Mm-hmm. Takođe se trude da te starije pacijente koji su ostali i živi nekako popularišu. Da, to daje kaže, nadu. Daju nadu to da ne, nadu ne sture ljudi, ljudi utisak da ako si stari dobiješ, što se kaže, ne daj Bože. Da, da. Mnogo hvala, Željko, što ste bili kod nas. Mali. Dobro je da vas vidimo malo, a vi na Studiju B pratite emisije Parijskog kruga o najboljim srpskim slikarima i malo oplemenite svoj život na način koji nije svakidašnji. Maske idite... više nema u Narodnom muzeju, samo da kažem. Da, maske nema, ali možete da odete sa svojom maskom. Recimo u Narodni muzej, možete da do nekih gradskih galerija da odete, Kulturni centar, Galerija Singidunum, ima prostora u kojima se i sve one galerije koje su u gradu inače bile aktivne i sada su aktivne i nema ljudi u njima, nažalost, a trebalo bi da ih bude da malo vizualno makar promenimo perspektive. Žike Venišević, Parijski krug i naš Petar Jončić bili u prelistavanju. Hvala mnogo, obojici. Hvala.